svima. Danas smo slučajno naleteli na izložbu Oldtimera, pa smo rešili da snimimo da vidite kako to izgleda. Volkswagenov Beach Buggy, najbesmisleniji auto koji postoji na ovom svetu po mom mišljenju, napravljen na šasi i bube. Onda dalje imamo Chevrolet Impalu SS, naravno, neki low rideri. Evo, uživo taj prolazi, on inače može da podiže, spušta, ima vazdušne jastuke one i onda razne kerefeke izvodi. Jedna Chevrolet Impala, kao što vidite, ima dosta istih automobila, jer to jedna neka marka i model su popularni, onda su svi upadne to da restauriraju. Neki su i na ceni, ja kažem, ali nije baš najlogičniji. Ili restyling prve generacije, a ovde je još jedan takav parkiran. Pod haubom naravno V8. Jedan hippie van iz 80-ih, 70-ih, kako je to nekada izgledalo. Naravno, ništa bez woofera. A ovo je T-Bucket, Fordov... Mislim da je model T, trebalo bi, pošto se zove T-Bucket. A inače naziv Bucket je od kofa, pošto ovaj deo gde sede putnici izgleda kao kofa. Evo sad ćete vidjeti pozadi, evo ga, iz 23. T-Bucket. Naravno, tu je isto V8 motor, nije tu u originalu bio, ali sada je stavljen. I ovde je ovaj držač šofer šajbne, tako da se izrazim, meni je to strašno kad pogledam, zato što mislim na autoputu na 90 da bi se to sve razletelo i raspalo, ali dobro. Onda imamo raznih pick-up-ova, ovo su iz 50-ih godina, ovo je nešto iz 1931. E, ovo je original motor, nije V8, ovo je, čini mi se, šestak sa dobro škočnicama, normalno. I onda imamo jedan Ford, nisam siguran za model. E, ovo ovde žuto što vidite je Honda CCVC ili CVCC. To je prva koja je napravljena štedljiva 70 i neke, kad je bila kriza u Americi za gorivo, koja je trošila 5 litara iako ima karburator. Imala neku pretkomoru za sagorevanje i onda tako štedila gorivo. A ovo je nešto iz 1900 i neke. To reče neko, jezivo mi je što mogu termiti da mi pojedu točkove. Ima drvene felne. Inače, deda nije počeo da mota na vreme, pa onda nije stigao da namota, pa onda malo preparkirao, ali dobro.
nigde ne žuri. Da, inače su bili i neki na prodaju automobili. E, a ovo iz filma Smokey and Bandit. Naravno, replika, ima plin ugrađen, kao što vidite. Šalim se, naravno. Camaro, Chevrolet Camaro. A, preko puta, Corvette, Cabriolet. E, ovo je Morris Marina, ovo iz Engleske, nema vezu sa Amerikom, ali... Eto, čisto old timer, pa da se vidi to. I onda imamo Pontiac GTO Cabriolet. Slušaj taj zvuk. Ovo je Chevrolet Bel Air. Prepoznat ćete ga po ovoj šari na boku, jer su tu dvobojnu šaru radili u to vreme u raznim bojama, ali ja to je odlučio zlatno bež. Onda imamo još pick-upova. Chevrolet i Ford tu prednjače. E, ovo je Chevrolet Impala. I ovde imamo dva Camara SS Chevrolet. Naravno, jedan kabriolet, jedan coupe verzija. Kabriolet upravo odlazi, ali kakav zvuk. E, onda nešto malo modernije. Ovo je, mislim, Cadillac iz 90-ih. Kraj 80-ih, početak 90-ih. I za njim Chevrolet Nova. To je bio trkački muscle car u ono vreme. Najpopularniji za prerađivanje, jer je bio lagan. Onda imamo još jednu palu. Jedan oldtimer. Ovo mislim da je Ford Model A. Naravno, modernizirano, prerađeno. Evo još jedan Bel Air. Cabriolet. Mustang koji smo videli malo pre. Čuvena Cuda, Chevrolet Barracuda. Onda idemo dalje. Evo su lowrideri. Ili air rideri. Evo ti nastavi, pošto imaš. Lepo prerađeno vešanje da mogu da stoje ovako ili da se pomera na parkingu, ritm muzike, sve. A kad su dolazili i vozili, videli ste da je to jako polako se vozilo, zato što je ovaj, nije, mislim, predviđeno za vožnje, nego za izložbu. Pa da. Da vidim uživo izbliza, pa sam onda malo zagledao šta i kako tu funkcioniš. Lepo, ali nije my cup of tea, što bi rekao. Onda je bilo tu par vojnih vozila isto. Naravno, čuveni Hammer. Kako se ulazi u ti bucket. Thank you.
stigli predveče, tako da smo praktično na sam kraj stigli cijele ovaj izložbe, ali se često održavaju u okolini kod nas, tako da možda ćemo još nekad još neku snimiti. I tako, dok gledate završne kadrove, to bi bilo sve za ovaj video, pa se vidimo u nekom sledećem. Pozdrav!